Vozio sam nekoliko evropskih prvenstava do sada, ali ovo će biti zaista jedinstveno, jer evo, svi i rodbine i prijatelji će konačno moći da prisustvuju u ovako velikom događaju i da vide sve evropske najbolje takmičare i nas sa njima na stazi. Pre svega fokusirat ćemo se najviše na štafetu cele reprezentacije Srbije, to će biti već sada u četvrtak i tu se nadamo najboljem rezultatu, a nakon toga u petak i u nedelju vozimo pojedinačne trke. Ova informacija da se održava evropsko prvenstvo se već nekoliko meseci širi i Novim Sadom i Srbijom i vidim da je mnogo zainteresovanih i potencijalno budućih biciklista, tako da nadam se da će to i da bude i da u narednim godinama ih bude sve više.